Pomaže Bog i sretan praznik na ovoj Bistroj Moravi, što je mnogo je, dosta je Srbine bilo bre, urazumite se što pre. Ja to ko papagaj ima da ponavljam, milijardu puta, jer Srbi namerno neće da se urazume. Na današnjem prazniku svetog velikomučenika Dimitrija, mirotočivog Solunskog, zato što je blagorođen duhom svetim, svetotrojičnom božanskom svetlošću, ispušta mirom. Ali prvo ću ispričati kratko žitije njegovo. On je rođen u Solunu gradu od blagočestivih roditelja, blagorodnih, od oca Vojvode i majke blagočestive žene koji su se molili Bogu, imali svoju molitvenicu, zasebnu sobu za moljenje. Jer dugo nisu imali poroda. Tako da su kod Boga izmolili i dobili su svetoga Dimitrija, potonjeg svetelja, zvanog Dimitrija, u Solunu. Sveti Dimitrije je bio vrlo blagorodan, od malih nogu i video je ikone u svojoj molitvenici Hrista Spasitelja izobraženog lika i presvetle Bogorodice, Carice nebeske. Tako da se on upogurivao u žitiju i u evanđelskom Hristovom učenju i on je došao do saznanja, ispovedao Hrista kao jedinog vaskrslog iz mrtvih, jedinog živog Boga, ali to su ono ništarije, paganske idolštine i ništarije što su se molili oni drugi carevi i neznabošci. Tako da on bio na meti interesovanja. Ispovevši Hrista, on je bio počeo ljuto mučen i onda su mu jedan u publici, kada je vidio te muke svetog Dimitrija, prvo bio bačen u tamnici. U tamnici, kad je stao na molitvi, ugledao anđela Božijeg i koji mu je rekao da će mu biti u pomoći uvek. I anđeo Božji mu bio zastupnik i putovoditelj. I kada ga je izbavio svetoga velikoga Dimitrija mirotočivog, on je uspeo, sveti Dimitrije, da ispovedi Hrista i tako da postrada Hrista. Ali pre toga je jedan Nestor, njegov učenik, potajni hrišćanin, otišao kod njega i on je, sveti Dimitrije, mu dao blagoslov i rekao mu je da će da strada, da će da pobedi zveropodnog džina, Lija. Tog džina, Lija, neverničkog, ali će posle postradati za Hrista mučenički. Tako je bilo. Nestor je savladao ovog Lija, džina, i kako onako strašnog diva, tog Lija, on ga je bacio na ne koplje i on se nanizao. I to je mnogo više razjarilo ove, da kažemo, povredilo, razjarilo ove obesne paganskog cara i on je rešio da ubije i Nestora i svetog Dimitrija. Dimitrije se još zove zaštitnik Soluna, zato što je branio grad Solun od neprijatelja, od svakih zavojevača, varvara. Varvari to su jedno pleme varvarsko, razbojničko, slovensko i mnogih drugih razbojnika koji su nalitali na grad Solun da ga pokore. Sveti Dimitrije toči miro iz svog tela po Božjem dopuštenju za svoje muke i stradanja. I on je branitelj grada Soluna i dan danas. Kada su neki anđeli i svetli želeli da mu saopšte svetu Dimitriju, jedan blagočestivi čovek koji je imao viđenje, odlazio je moleći se svetom Dimitriju i imao je viđenje ispred hrama. Kad je vidio da se vrata su anđeli Božji otvorili, on je ušao za njima. I onda je on čuo sav razgovor, da je sveti Dimitrije odjednom toliko jarkom, velikom svetlošću, jače nego sunce, zasijao i blešte veće od jače sunčeve svetlosti, a onda mi je rekao, ja ne mogu da ostavim grad za koji sam stradao da bude pokoren od varvara. I ja bih želeo da budem na kraju na tom braniku odbrane. I tako da oni su anđeli zamolili Boga da još bude da ostane da brani grad. Kad su varvari opsedali više nekog vremena grad, oni su vidjeli da je sveti Dimitrij na belom konju, najsvetliji ide i mnogo anđela. I s pomoć njihovu oni su raspršili te varvare i savladali. Tako da je on dan danas ostao branitelj grada Soluna, sveti Dimitrije mirotočivi. To je veliki svetelj Božji, svi ga prizivaju u ratu, u borbama, u nevoljama, leči od raznih bolesti i mnogih neduga. To je najkraće rečeno o svetome velikomučeniku Dimitriju, na ovoj Bistroj Moravi.
Ja bih vam još jednu pročitao, to je najkraće rečeno, tu mi mogu se pričati 10 sati malo. Jednu pesmu koju je napisao sveti vladika Nikolaj Velimir Žički. Znači, to nije moja pesma, to je svetog Nikolaja Žičkoga. A ona bi glasila ovako. Mučeništvo svetog Dimitrija. U Solunu, gradu Belu, gde o zemlju more bije, vojvoda i načalnik beše sveti Dimitrije. Kao što more zemlju bije i neverni tako verne, Rim najveći talas beše što topljaše pravoverne. Dimitrije Boga znade i Božju mater čislu, pa natajno i najavno klanjaše se spasu Hristu. Car Maksimin, car bezdušni, on hrišćane mačem trebi. Tužiše mu Dimitrija, car vojvodu zove k sebi, pa car pita svoga duhu da se klanja Jupiteru, da se klanja idolima, da li drži rimsku veru. Smerno reče Dimitrije, Boga živog ja verujem, Gospodu se Hristu klanjam i svetu majku štujem. Gnevom planu car Maksimin, ispisan mu gnev na licu, pa naredi da se baci Dimitrije u tamnicu. Miran stoji Dimitrije, kao agnes nezlobivi. Za smrt telo on priprema, a došao mu Hristom živi. U ponoći angel Boži, kao sunce zasvetli se, mučeniku slatko reče, hrabar budi i krepi se. Odgovori Dimitrije, radujem se u Gospodu, veselim se Bogom živim. Primer dajem svom narodu, car naredi mnoge igre u Solunu da se drže i hrišćane u teatar pred zverove ljute vrže. Beše neki gladijator i glavosek strašni lije. On posjeće mnoge verne, a car gleda pa se smije. Lije želi krv i megdan, Lije traži Megdanđiju. U tom mladić divni Nestor pođe svetom Dimitriju, pa od sveca izun moli da na Megdan on poleti. Rad odbrane bespomoćnih, a ne da se zinu sveti. Proroče mu Dimitrije, Bog će, sinko, da ti plati, ti ćeš Lija pobediti, ali ćeš i ti postradati. Hitro hodi mladi Nestor s molitvenim toplim vopljem, pa na Megdan smelo stupi i probode Lija kopljem. Car Maksimin, vulkan gnevni, svog ljubimca Lija žali i gnevom se na Nestora i vojvodu svog raspali. Naredba je carska kratka, Nestor kopljem da se ubije, a sa ime da pogine i vojvoda Dimitrije. Kad Nestora pogubiše, u tamnicu uniđoše, carske sluge Dimitrija na molitvi zatekoše. Kopljima ga probodaše, svetac klonu i izdahnu. Angel dušu nebu nosi, a mrskome caru laknu. Car Maksimin kada umre, crv mu telo sve rastoči, a iz tela Dimitrija i do danas miro toči. Bog sotvori dva čoveka, jedan posta crvotočni i po duši i po telu, drugi osta mirotočni. Amin Bože daj. Eto, to je to na ovoj Bistroj Moravi, na današnjem prazniku svetoga velikomučenika Dimitrija Mirotočivog Solunskoga. O tome bi moglo da se priča više od 10 sati. Ovo je što je u najkraćim crtama rečeno. Znači, vojvoda, sveti Dimitrije koji je spojio Hrista, koji u ovoj pesmi svetog Nikolaja stoji da je bio mučen, proboden kopljem, stradalnik, branitelj grada Soluna i zaštitnik, i danas mu u crkvi u Solunu, nego je na namenjenoj crkvi napravljenoj, toči miro. To miro je blagoukvarno i isceljujuće iz tela, a ne ono što su sad, da ne pričam dalje, ove vatikanske rđe radile pa izbacili na kompjuter. Oni nemaju svetelje Bože, oni su zlo drvo. Zlo drvo donosi zao rod, od dobrog drveta se rađa dobar rod. Oni su dogmu iskvarili, oni nemaju ništa sa pravoslavnom verom. Oni su antihristi prve klase, oni su jedna velika sekta, oni su najbrojniji. Izuzeci, časti poštenim ljudima, ali oni konzumiru med sa otravom i oni nikad ne može biti svetelji. Nemaju ispravno pravilno krštenje, nemaju pokajanje, nemaju sveti pričas, nemaju spasenje. I oni ne može da budu svetelji. Dajte ne napravim se. Oni proizvoljno beatrifikuju
balsumiraju, beatrifikuju, zamazuju, udaraju blasfemiju, zamagljuju ljudima, prodaju maglu i oni svog misle da je istina. U stvari nemaju oni svetelje. Imali bi svetelje, kad bi imali dogmu, recepturu, pošto to nemaju ništa. Oni su veliko ništa. I koji da su? Ljudi, građani, sveštenici, vladike, patrijarh, ko daje, ko se njima klanja i upodobljava, on je gori od njih. On je gori od te đavola. Oni đavolsku, da je satanična crkva, oni paganske obrede u Vatikanu obavljaju. Oni piju krv dečju. Oni svašta rade. Oni ne možda imaju svetelje nikad. I oni su, da bi opravili spaljenu savest, pribegli tome. I zavaravaju sebe, ali bit će kažnjeni. To je neviđeno svetogrđe, što oni rade. I tako da to treba čuju pravoslavni hrišćani, nažalost, ekumenski, kojih ima mnogo, nažalost ima ih mnogo i koji idu u crkvu pa ne znaju. Ali ne misle oni koji ne idu u crkvu. Oni još gore ne znaju. Ali doći će vreme kad će se te sumaglice razmagati i raščiste. Zato ja sad pričam. Dosta je Srbine bilo pre, urazumite se što pre. Jer prvo kao policija kuca na vrata. Trgnite se što pre, jer je što je mnogo, mnogo je. Ete, to je bistveno radi. Nek pomoge Gospod Bog i današnji praznik, sveti Dimitrije Mirotočevi Solunski, i sveti Sava, i sveti Simon Mirotočevi, i sveti naš bogonosni oče Vasilije, Ostroški čudotvorče, Mitropolitan Hercegovski, moli Boga za nas. Kod našega svetog Vasilija dobio iscelenje, a ne kod nekoga Klausa, Štrausa i šta ti ja znam. To su laže i paralaže. Ili nekog, ne mogu se slediti kako mi nije vredno pažnjam pamti ime. I nekog fratra tamo, nekog, nije bitno, neću mi ime da mu pamtim. Balsumirana glava, stavljena u neko staklo, vakumirano i nema ništa. Vidi se kao telo. Pa tako su radili komunjare. Georgij Dimitrija balsumirali Lenjina u mauzoleju u Moskvi i mnoge druge. To su podvale, đavolske. Mnoge prehrišćanske, one, kako ih zovu, u piramidama. Faraone su balsumirali tim zahvatima, ubacili ih u tu kriptu dole u grobnicama, faraonskim piramidama i tako su to je bila ta nauka njihova, đavolska. Tako su sad ovi preuzeli, pošto vidi da nemaju, sve da neće Bog da ih pogleda i posveti, čekaj mi to da uznemo nešto. Modernom medicinom, mnogo tehnologijom. Tim zahvatima modernim. A narod je plitkumas, da ne kažem malumas, i on to poveruje, jer nije upućen u vernu interesu, jer će kaže, vidi stvarno, na ovo pagansko ko tiče na ovaj YouTube izađe svašta, vidi onaj, eno ga leži onaj, neću ime da mu pamti, ni bitno kako se zvaše, neki Španac, Klaus, kako se zvaše, nije bitno. Vidi ga, kaže, leži tamo u staklo, ovi vernici mu se klanju. To je čista podvala. To je kalauzenje, kao onaj, sa 3 šipi se to radi, ova gubi, ova dobija, a ne dobije ni jedna. To je jedna kalauzenje, laža i paralaža. Ali narod, maloverni će to da poveruje. Ja sam znao da to ne može da bude. Ne može, kad nemate, napajate se sa otrovom, kako može da budete vi svetili? Ne može nikad. Ma da ne jedete ništa, da ne spavate uopšte. Da stojite 10 godina jednu nogu drugu, ne možete, ne znam kakve muke, da vas gaze tenkovi i uzduži popreko. Ili nemate recepturu, dogmu, nakaradno imate. Zlo drvo ste, zlo drvo zao rod rađa, od dobrog drva se dobro, ali to treba sveto pismo da su pravoslavni hrišćani, nažalost ne znaju. Idu samo onako kao guski u maglu u crkvu i ne znaju ništa. Sveštenici o tome ne pričaju, ko luđeni i oni ne obraćaju pažnju, tako da ljudi ne znaju. Zato sam ja prinuđen da kažem na ovom paganskom kutičetu. Nek pobedi pravoslavlje, svetosavlje. Amin, amin Bože daj i sveti Vasilije, kod svetog Vasilija i krst i nekrst dobije isceljenje, koji se iskreno pokaje da spasi telo, a ne kod toga Španca, Štrausa, Klausa, nije bitno, ime nije vredno da mu se pamti. To je čista laža i paralaža. Kao što sam i vidio svoje vremena kad sam bio u Ostrogu, tamo idu i krsti i nekrsti, i Kinezi, Španci, Englezi, Francuzi, Hrvati, Slovenci, ceo svet, Korejci, koji zna svet koji ne ide. Nek voli pravoslavi svetosavlje. Amin, amin Bože daj. Na mnoga ljeta i sveti Dimitrije Mirotočevi pomozi.